Dragi prijatelji, molim vas, sedite. Došlo je vreme da posle 9 meseci objavimo i poslednju emisiju u ovoj sezoni. Šta će biti dalje od jeseni, to niko ne zna sa sigurnošću, ali samo da znate, čeka nas teška jesen. Nemojte mnogo da se opuštate tokom leta. Možda i najteža u novijoj istoriji. Male će nam biti škole, no dok jesen ne dođe, bilo bi lepo da sumiramo rezultate koje smo postigli tokom prethodnog perioda. Sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da smo moj tim i ja napisali i snimili 105 epizoda Olman Showa. Kad kažem moj tim i ja, tu mislim na ovog drugog i sebe. To je mali, ali kompaktan tim, minimum ljudstva, a maksimum učinka. Mi smo dakle otvorili ta dva nova radna mesta. Ali od mene nećete čuti kako se razmećem time u emisijama, jer ja sam izabran da radim, a ne da se hvalim. Kako mi je rekao jedan kolega iz Nemačke, evo u poverenju, rekao mi je da nikom ne kažem, ali ja sam iskren čovjek, mi smo jedan humoristički tigar. I sa tim treba da se ponosi cela nacija. Ovako kvalitetnog humora i satire u posljednjih godinu dana nisu imale ni mnogo jače, i veće zemlje od nas, kao što su Nemačka, Velika Britanija i Afganistan. Dobro, Afganistan ne bi vas računao, jer tamo nema komičara više živih, mislim. Čuo sam razne komentare na YouTube-u, Instagramu i TikToku. Kažem čuo, jer ja to ni znam da koristim, niti me zanima ta tehnologija, to čudo, to ne razumem se. Ja još pišem fore sa gušćim perom, očerupam gusku pa umočem u sipu i onda na papirusu. Uglavnom neki zli jezici na tim mrežama osporavaju naš rad, naš trud, ali mi se na to ne obaziremo. Mi samo pokažemo rezultate, evo tu lepo piše 105 emisija, a da ne pričam koliko hiljada evra za nas... Ko je pisao ovaj govor? Koliko gledanosti, nego ja bih samo da podsjetim sve građane Srbije. A šta su to oni prethodni napisali? Šta su snimili? Ti što nas pljuju. Evo neka stanu pred narod i kažu. Ti pre nas, šta su oni uradili? Gde su im rejtinzi? Oni su sve najbolje pančeve zadržali za sebe. Za razliku od njih, mi polažemo račune ovom narodu i stojimo i za svih 600 i kusur minuta u koje je uložen apsolutni minimum novca. Oni su trošili kao Brooklyn Beckham kad pravi sendvič. Desetine hiljada evra po epizodi, a mi? Pa pogledajte samo ovo delo. To mi je odelo sa maturske večeri, male mature, normalno. Nisam ja tajkun da kupujem novo delo za svaku maturu. Ova zavesa iza mene, pa to je kamerman doneo od kuće. Žena htela da ga ubije. Kaže, sad ceo komšiluk im viri u spavaću sobu. Ali danas je takvo vreme. Sve je reality, nema više intime. I on je to shvatio. Da ne dužim, jer iako je posljednja emisija, svaki minut snimanja košta. Samo bi da poručim onima koji na YouTube-u pitaju kada će biti boljih fora. Biće ih. Za dve, najviše tri godine. Ako mislite da je mnogo čekati za to, reću vam samo jedno. Razni partneri iz Kine, Rusije, Nemačke nudili su nam saradnju u pisanju fora i boljih emisija u mnogo kraćem roku nego što mi možemo da ostvarimo. Ali ja sam rekao ne, kao nekada Tito. Mi želimo da ostanemo neutralni. Mi ne želimo nikome da se priklonimo. Rekao sam im, ima još Srđana u komediji. Nisam ja jedini. Javite se Jovanoviću, Dinčiću. Možda oni žele nešto. Ja ne. Ali sam čuo posle da im nijedan od Srđana nije odgovorio na mail.
jer Mele bio na kineskom, pa je u spam otišao. Uglavnom, mi radimo na tome i radit ćemo i preko leta. Ja, ako i odem na odmor, to je 2-3 dana najviše. Ne vidim smisao ležanja na plaži i odmaranja, dok narod jadan nema zašto da se smeje. Mene je narod velikom većinom izabrao da se bavim humorom. Šta? Pa i žiri na takmičenju je veliki narod, šta? Pa šta ako ih je bilo petoro? Evo građani Srbije, to su ti koji omalovažavaju one koji vole moj humor. Sad im nije dovoljno ni 5 članova žirija, visoko obrazovanih članova žirija, koji su zaokružili da. I time mi dali ovlašćenje da radim za ovo mentalno zdravlje našeg naroda. Pa vi mislite da je meni lako, šta se smijete? Pa vi mislite da je meni lako, da ja uživam u ovome. Pa mogao sam da budem neki IT-evac, da klikćem po tastaturi za nekoliko hiljada evra mjesečno, ali ne! Meni je moj životni poziv najbitniji. Ja ovo radim zbog vas. Ja sam doveden da obavim veliki posao i da obezbedim dovoljno humora tokom ove globalne krize između pandemije i rata, kad nikome više nije do šale. Veliki pozdrav od malog tima Olman Showa i doviđenja.